Dve sjajne večeve su iza nas. Nema razloga da i treće veče ne bude isto tako. Uskoro će sve ove stolice oko mene da budu popunjene, a večeras takođe imamo slovensko veče. Večeras nastupaju Lucija Ćirović, Mladen Pahović i Peter Sanović. Upravo sam to hteo da kažem. Ne znam šta je problem. Pa dobro, sto, ja sam pročitao. A večeras na ovoj mini iza mene nastupa lokalni mariborski hip-hop band MK. Oni počinju u 9.30 ili 9.30, ali s obzirom to da ćemo mi biti na stand-upu i da nećemo moći da prisustvujemo ovoj muzičkoj svečanosti, da je tako nazovemo, mi ćemo sada da damo podršku i aplauz, a ovde će za nekih nekoliko sati, dva sata biti ogroman broj ljudi. Eto tako. Kao što publika mora da poštuje sva pravila što se tiče distance, isto važi i za komičare. Evo, možete da vidite ovde jednu liniju koju komičar ne sme da pređe tokom nastupa, odnosno sme da je pređe, ali čim zakorači mora da stavi masku s obzirom na to da se nalazi mnogo bliže publici. Dakle, svi se pridržavaju pravila i kada se pridržavamo pravila, prosto festival može da živi svoj život. Sigurno, zmerilog boljši in danes sem bil zelo živčen, tudi to ni moje mesto, sem na drugi strani države, bil sem zelo živčen, ker sem prihajal sem in dve veliki imeni sta za mano bili Mladen Pahović in Lucija Ćirović in to je zmeri težko breme nekako. Ja, dobro, možda sam očekivao malo više publike da će biti, da bi bilo malo više popunjeno i osjeti se to da nisu baš blizu Bjezubine, to se malo osjeti da smo mi ona 4 metra još, ali dobro. U resnici je bil ja, odličen, ta nov material še super skos in glede na to, da se je videlo, da je občinstvo rabi fulene spodbude, da ni bilo tisto občinstvo, ki se smeji, ki rečeš, pa se kražijo, ampak moraš se ful potruditi. Se mi zdi, da je bil čisto uspešen nastop. Želeli bi si še več in vse, ampak je bilo, glede na razmere, se mi zdi, da je bil ta skor da maksimum in ta nov material gre super skos. Imamo jednog specijalnog gosta večeras, takođe je bio na Bini, iako nije bio najavljen na plakatu, to je Koko Šade. A reci mi, kako ti je da radiš sa Lucijom, često putujete zajedno, pa kako ti to doživljavaš? Jaz sam super, ona je ta katastrofa. Čekaj, ali ona je poznata ličnost, ne možeš tako da pričaš o njoj. Ona je stara. Ne, tako stara pa spet nisam. Ja. Povej sem, kako ti imi. Koko. Jaz sem Koko, za vas lahko tudi Kok.